Za sve one koji su želeli da vide Srećka u prvom planu, Srećko se pojavljuje na najčudnijim mestima i spava na najčudnijim mestima, uglavnom u prljavom vešu. Ali jako volim da se mažim sa ovom mojom velikom glavom. Pravim se jako velika maža. Jeste musava maža. Ovo mi se čini kao da je musava ovako, što ima ove žute fleke. Tako da ništa propustili, ništa. A ovo je Srećko, on je zvezda. On jako voli da se snima. A od svega više voli da se mazi i da jede. Jako voli da se jede. Ja sam se malo pretuširala i on je bio svo vreme u kupatilu. Čekao mene da završim. I sad će mazimo i jeste. Ja sam ja jedan veliki mačak, bezobrazni. A sad nam je vrijeme za spavanje, jel da, Srećko? Tak, ajde kaži zdravo svima, zdravo svima. Zdravo, dragice i dragići. Evo, ispunili smo želju svima onima koji žele da vide mačka. Srećka, možda ću te čuti kako pride. Te čuti kako prideš? Nadam se da ste uspeli da čujete Srećkovu sonatu.